Jesen je za mnoge jedno od najlepših godišnjih doba, a u mnogim delovima Evrope ono ima stabilnije vremenske prilike od proleća. I ove jeseni pripremili smo za vas niz interesantnih putovanja. Obilazak prirodnih lepota, seoski turizam, posete dvorcima i banjama, vinske i hedonističke ture sve su popularnije. Mnogi vinarije su širom otvorile vrata vinskih podruma za sve znatiželjnije goste, a pošto je jesen vreme berbe, to bi moglo da pojača interesovanje za ovakve obilaske. Naša ekipa se uputila u Makedoniju, u vinariju Tikveš, koja nudi kompletno uživanje svima koji žele da osete lepote ovog vinskog sveta, upoznaju njegovu istoriju, prošetaju kroz vinariju, kao i da dožive duh i karakter podneblja kroz degustaciju njihovih vrhunskih vina. Domaćini posebnu pažnju posvećuju usklađivanju raznih vrsta hrane i vina. Lep restoran smešten je u nastavku vinskog podruma. Sva ponuđena jela pripremana su sa posebnom pažnjom. Kuvari su išli na brojne edukacije širom sveta i doneli recepte sa različitih kontinenata koje su kombinovali sa tradicionalnom makedonskom kuhinjom. U vinariji Tikveš gosti mogu da probaju proizvode makedonske kuhinje, ali i internacionalne specijalitete. Svemu tome gutljaj vrhunskog vina daju posebnu čar. Je veoma značajna i internacionalna kuhinja koja se nalazi u samoj vinariji Tikveš. Mi smo malo zavirili ovu kuhinju da vidimo kako izgleda, kako se to pravi na licu mesta. Već smo dosta pričali o tome kako Tikveš ulaže i u obuku svojih kuvara, tako da si ti nedavno bio u Kini, koje su još sve destinacije gde si bio i šta je to što si uveo u ovu kuhinju? Pa, bio sam u Kini mesec dana, bio sam u Sloveniji, bio sam u Srbiji, zaradio sam, sad ću da me pošalju vlasnike u Francuskoj. Znači... I ti si od svake zemlje nešto malo primijenio i ovo da. Tako da smo mogli da vidimo neke paprike što nismo do sada videli ovaj u medu, to je nešto novo? Da, da, to je nešto kinesko. Nešto kinesko pa ćeš da baciš nešto francusko? Nešto tako. Uz laganije jela u restoranu vinarije Tikveš po preporuci domaćina, najbolje ide Aleksandrija Cuvée Rosé. Reč je o kupaži vranca i merloa, veoma pitkom svetlo-ružičastom vinu sa srebrnom refleksijom i raskošnim voćno-cvetnim mirisima šumskih jagoda, ruža i božura. U ukusu dominiraju mineralne arome i hrskave prijatne kiseline koje se stapaju u elegantno sveži finiš. Najbolje ga je poslužiti rashlađenog na 14 stepeni. Šta je to što si nam spremio za danas? Šta ćemo... Za danas imamo tjereški ramti sa povrćem od morkov, celer, tikvička, imamo džumbir i pečurke. Iz koje vino to najbolje? To je brand special session. I sa kineskim sosom, malo slatko, lud, kisel. To je zato što si se nadal ovaj iz Kine, pa malo što bi bilo. Dobro, mi ćemo sada da pogledamo kako to izgleda. Malo ćemo da snimamo da ti to radiš. Ovo je maslinovo ulje. I jedan tigan. Sad čekamo malo. Za desert, šta je ono što se najčešće praši? Za desert najčešće pravimo ovošinu.
marinirano ovoće, u našu grotu sortu oko tikveš. I imamo neke torte, imamo toplo varno, kolače, suri, dvajde, sve. To je za kraj možda neki malikijanski specijalitet. Vidjet ćete mi reći. Nećemo što ništa dobro, da ćemo nastaviti. Restoran u Tikveškoj vinariji je pogodan za organizaciju događaja zatvorenog tipa, kao što su seminari, edukacije, prezentacije, kokteli. Maksimalan kapacitet je 65 mesta ili 100 osoba u koktel varijanti. Ipak, za mnoge je lepše da tokom sunčane jeseni uživaju u prirodi i živopisnim vinogradima. U ponudi naših domaćina je nekoliko vrsta vinskih tura i prilika za degustaciju. Osim obilaska podruma, vinske, arhivske sale i restorana, ponuđena je i mogućnost obilaska vinograda. Vinarija Tikveš nudi da ljubiteljima vina pokaže i berbu grožđa i način sopstvenog rada. Predlažemo vam da iznenadite drage osobe vikendom provedenim u kavadarcima, a za uživanje i sve ostalo će se pobrinuti ljubazni domaćini iz Vinarije Tikveš.